А шо? Кажа шо? Дойди, на зима и гирашки. Дойди. Дай му руку. Айма там, айма там. Не там. Там, идем. Tako je, vamo, kašo. Ama da, dođi vamo, kašo, dođi. Ama naći, ima nešto, dođi, ajde. Tamo, tamo. Ajde. A? A šta je sa tim? Ajde to vrati nazad, vrati nazad, vrati nazad. A još nešto je. Pazi, pala je nešto dole. Je. Ćao. E, mi smo mali youtuberi, pravimo neki klip. I se ne smazaju. Šta zavi? Ne želi ništa. A. Ali igra se. Ali ventilator nije isto. Molim? Ventilator nije bio isto. Koji? Ventilator. Koji smo kupili? Da, naravno nije bio isto. Pa da. Sada se nešto... A šta je to, majko? Ajde stavi ovdje da vidimo šta je to. Šta je to, majko? Slova. Slova? Da. Ajde da vidim. Ajde. To su velika slova ili mala? Mala. Mala slova? Da. Hoćeš to? Da. Ajde pitaj Čiku gdje je ovaj kutica ili gdje je onaj pregrzac da ti donese. Da kupim da to. Koja? Pa da li ste na kasa da pogledam? A šta? Šta ti misliš? Hoćeš to da kupimo? Da. A? Da. A imaš to kući? Pa nema. Imaš, majko. A stio sam ja i to. A koliko to? Pa dobro. Okej. Okay. Ajde, stavit ćemo tu. Šta hoćeš još? Ajde, pokaži. Daj donesi samo ovaj torbicu. Mislim, ovaj... Ne može, nego imam na naplatnoj kasi, mogu provjeriti cenu, aha, pa ne može tako kupiti. A, majko, pa to imaš već sve kući, je? Ajde malo, molim te, možeš? Ne, ja sam zbog ove šete se. Ajde, sekund, jebote. Mislim, ja sam da snimam. Evo se, ba, sekund sam moj. Ajde, sekund, sekund. Ne sam zbog šete se. Dobro. Kašo, a šta, majko? A to je za devojčice. Šta radiš i ti? Onda važi, onda idem po neki mlaka. Ha? Gdje ćeš, Kašo? Kašo, ostavi to tu, to će vam posle. To će vam posle. A moramo, idemo kupimo nešto. Ajmo tamo, ajmo nađemo, ajmo nađemo igrači. Ajmo tamo, brzo. Tata, tata, ajde, tata, dođi vam. Dođi, ajde, ajde, ko je brži? Pa, dođi ventilator, dođi. Dođi, ventilator će dođi. Dođi vam. Dođi. Kašo, dođi, ajde. Ma. Hoćemo slikamo ovdje, a? Sad slikamo je ti ovdje, a? Ovako se okreneš. Ovako s druge strane. Ovako. Okreni se. Gledaj sliku. Gledaj, gledaj. Kako si dobar. Ajmo tamo. Nađi sve igračke. Poslijemo naći ventilator. Pa nije, nije, nije da ti ne dam, ali naćemo, naćemo, naćemo. Ja sam htio da kupim. Pa kupit ćemo to, majko.
Kupit ćemo još mnogo toga, ajde. A kad ćemo kupiti na te vanke? Pa kupit ćemo posle. Pa posle, kašo. Pa posle, majko. Šta bi ti sada kupiš? Šta bi te, a? Dođi vamo, kašo. Vidi ovo. Vidi kako lepo je. Vidi kako je lepo ovo. Kašo. Kašo. Dođi. Kašo, dođi vidiš ovo, Kašo, dođi. Ostavi tamo. Da, ja sam to. Ne, Kašo. Kašo, Vuki, dođi vam, stani. Ne možeš to spremiti, nije tato platio. Ne možeš, dođi. Dođi vamo. Bravo, ajmo Kašo. Kašo, ajmo, idemo kupimo kafu, dođi. Jednu kafu lepu, ajde. Ajde, otvori ovo, sad ću vam gurni. Tako. Ajmo, vamo, dođi. Dođi. E, hoćeš, šta hoćeš, ja? Ajde. Odlučili ste se za nešto, možda Facebook bodne? Tako ne. Hoćeš Facebook bodne? Evo ti ovo, ajde. Ajmo, dođi, dobro. Ajmo. Nosiš tamo? Ajmo tamo, ajde. Nešto ste želiš da kupiš ili ne? Ajde. Pa dođi, šta je sad ovo? Neću zlato. Šta? Neću zlato. Pa kupili smo ga već. Sad treba kupiti još nešto pa ćemo izdalje. A da je sad ovo? On je kupljen već, Kašo. A ja mi sad ako mame? Ma da, on je sad tu i idemo dalje posle. A je ako mame? Ma da, majko. A nije tu? Kašo? A je ako mame? Da, kod nas je tu. Ajde, ajde uzmi. Vidjet ću vam posle, ajde. Ajde, uzmi, ajde. Pa ništa, kupi jedna to i onda... Ali jeste, baš to hoćeš, je. Nemam to, nemaj. Kašo, evo ti ovo, ovo ti lepo je. Kašo, ali nećemo kupus, evo ti lepo. Nećemo kupus, da si normalan. Pa neki idu kod mame. A ne, može. Kašo? Idu kod mame. Pa ništa, dođite sutra, pa ćete kupiti. Kašo? Dođi vam. Koji ti kurac radiš napolje, brate? Znači, pusti on vas, neka vodim, šta ste, nego